Neđo, ti deo svog života provodiš na Primorju. Da. Jedan od najlepših delova mog života provodim na Primorju. Svake godine, makar 2,5 meseca, nekad i malo više. Koliko te more inspiriše da pišeš? More je lepota i činjenica je da sam, 4 godine sam radio na romanu Proleće kada zamiriš u trave. Dve trećine tog romana je nastalo i napisano na moru. Jer prosto more daje taj neki, tu neku želju, taj neki stvaralački poriv, jer kad pogledate tu širinu i plavetnilo i nebesko i morsko i taj miris tih borova i leta, onda prosto ste onda tako nežni i tako romantični da onda mora da nastanu i lepe pesme i lepa štiva. Tako je, slažem se s tobom, s obzirom da ja volim more, da. Sunce i more, tako je. Ti pišeš na takav način da tvoji stihovi i uopšte tvoja poezija izgledaju jednostavni. Međutim, kad zagrebemo malo ozbiljnije, shvatamo da su u pitanju veoma ozbiljne teme koje se na neki drugačiji način prikazuju, odnosno govori o njima. Naročito je mene dojmila, kako kažu naše komšije, da. Ostavila utisak, pesma pod nazivom Drolja. Slušala sam kako se je kazivao u Udruženju knježenika Srbije i na nekim drugim mestima. Ali hoću da naglasim publici da dotičeš i socijalne teme, ne samo ljubavne. Dotičeš i neke teme o kojima retko koji pesnik želi da priča. Sve to zapravo škakljivo i na nekoj ivici. U tvojim stihovima ima puno i bojemskog, ima puno Beograda. Pomalo sam i ja bojem. Jesi. Da li postoji nešto o čemu do sad nisi pisao, možda želiš da se okušaš ili poezije i prozi? Veruj mi, razmišljao sam da napišem naučno-fantastični roman. Ovo je za mene izređenje. Jer ja imam u glavi da ćemo jednog dana, ne mi, nego možda neki posle nas, nećemo hodati, nego ćemo leteti non stop. I pretpostavljam da ćemo imati nešto kao neke kišobrane ili tako nešto za što ćemo se držati i leteti od mesta do mesta, od mesta A do mesta B. I prosto sam razmišljao jedan tako futuristički roman da napišem, gde će ljudi uglavnom leteti i razgovarati, a ne biti razređeni. A govoriti poeziju? Pa, poezija će uvek biti, to mora. Ne bi valjalo da zamre ono lepo u duši ljudskoj. A ako se ipak pretvorimo svi u robote, onda to više neće biti to. A to je ono o čemu ti zapravo govoriš u svojim stihovima.